I da ste ljudi, danas snimamo još jednu epizodu Market Land. Znači zaradio sam par, imam 371.000 i idemo znači da počistimo ovo i moramo sada imamo teško će nam biti, nemamo ovih vejte, sad će nam mnogo teže biti. Vidite, ne možemo ništa sada, neću, idemo brzo kod nekog da uzmemo, ne možemo, nemamo ništa, robe uopšte nemamo, a od toga nam zavisi, ne mogu ni ovdje, da li mogu kod njega, ovdje vidite, ne mogu ni ovdje, vrate ni ovdje da ne mogu kod nikoga. Biće veliki problem, ali rešit ćemo nekako. Vidite, nemam robe. Fali mi jedna parica zelena za 10. Kako da dobijem tu jednu paru, bre? Ne mogu ništa. Sve mi je prazno. Džabe meni to kad ja ne tu jednu zelenu paru. To je nekad nam fali jedna. Što imam da probam kad sam već sada nemam robe. To je najveći problem, što nemam robe. Kontaš. Stani da imam. Kako bi da zaradim, imam 360. Da li imam. Trebamo da prodam ovo, ovo sam već prodao. Ovo će biti dosadna epizoda, jer nemam ništa. Brate, fali mi jedna, jedna mi fali i ne mogu. I onda se gladim. Ovo ćeška, nemam ni ovog. Naredi, nemam tu zelenu paricu da im da mogu ovdje. Ne mogu nigde. Treba prođe 24 sata pada. Možda bi ovdje i na ovo ovdje vidite zaradio, ali džabe. Džabe mi. Ništa mi ne pada na pamet. Nisam ušao sada. A ljude, kao što vidite, gubim. Imao sam 206. Sada imam 202.
ljudi polako ne dolaze, jer nema ničega što bi mi ni trebalo. Da vidimo da li bi što je long present campaign. Idemo tu. Dobijemo 5. Dobijemo ljudi, ali moramo da imamo 3, a to je nemoguće. Vidite, 18. level, znači danas sam igrao, ne znam koje sam u onoj prošloj epizodi bio. Tužni su mi svi. Sem ljuti. Neko da mi da zelenu paricu. Neko, ali neće niko da mi da zelenu paru. Džabe, možda idete vi. Onda je prazno oko niko noći. Evo, ovako vidim dobro. Ovako odzumbirano. Vidite, kupio sam i ove za kafu i ovo sam kupio i prestio sam. Znači, to nisam tada snimam, nisam stigao. Da vidimo ovo nositi. Ovdje šta kaže. Kaže, lud, jo, koji napijete. Aha, da kupim nešto i onda ću kao moći raditi. I gledaj, zid mi je ovdje plav. Valjda ću dobiti. Neću dobiti. Ne, ovoga sam potrošio, morat ću i ovoga da nabavim. Samo mi je ostalo. Shopper card. Quick delicato, nemam ništa. Smart veliki. Ajde, malo da potrošimo pariću da ih čuvam. Vidite, ovo sam kao počeo da stavljam. Razmišljam da stavim tako do ovdje. Ovako ili to, ne znam ja. Znate, treba mi koliko? Treba mi ovoga, mi treba beše 12. Da, toga mi treba 12. Pa da li sam, brate, ko tot? Da vidim još nešto. Da izmenim malo frizuru i da završavamo. Ja, sad sam ružan. Ovako ću. Idem save i to je bilo to. Možda je bila malo dosadna epizoda, ali šta da radim. Hvala što ste gledali, like.